uglavnom, vakcine. Jesi čitao ono što sam pisao? Da, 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 to je, htio sam da se upoznam sa tim šta si napisao, čisto da bi znao u kom smjeru ovo može da ide i čega si se dotakao tamo, čega bismo mogli da se dotaknemo i ovdje. Pa mislim da bih ponovio ovdje ono što sam napisao tamo, jer možemo, kad sljedeće nedjelje će, nadam se, doći i Sidora, pa ćemo sa njom da pričamo o molekularnoj biologiji, o načinu upravljanja vakcina i o tome kako koja funkcioniše, ali mislim da je to, nažalost, ne toliko bitno, jer postoje zemlje koje mogu sebi da priušte, kao što sam napisao u onom postu, mogu sebi da priušte da čekaju i da vide koja vakcina ima kakva neželjena dejstva, kakav je profil, koja je najefikasnija, koju mogu najpovoljnije da dobiju, ali većina zemalja nisu te zemlje. Znači, to može da radi Novi Zeland, to može da radi Kina, može da radi većina zemalja jugoistočne Azije, čak i neke afričke zemlje, ali to ne mogu da rade zemlje Evrope, ne mogu da rade zemlje Severne i Južne Amerike, jer njima, nama, nažalost, gori pod nogama, i onda kada gledaš odnos rizika i benefita, rizika i koristi, vakcina bi morala da ubija ljude masovno da ne bi bila prihvatljiva. Pa, u smislu ekvivalentnost bi bila da vakcinacija ide brzinom kojom se ljudi zaražavaju COVID-om, a onda vakcina mora da ima isti mortalitet da bi te dve stvari bile ekvivalentne. E sad, pitanje, naravno, šta je društveno prihvatljivo i u kojoj meri, naravno, trebalo bi da kažemo da je minimum neželjenih dejstava prihvatljivo, ali naravno da ulazimo sad u diskusiju oko toga da to. Goriti kuća, mislim, treba da, kao što si ti rekao, ne brineš previše o parketu. Ali sa druge strane, mislim, ono samo što želim da podvučem, mislim da ljudi su opravdanje imaju bojazan i mislim da generalno bajas koji svi mi imamo, ti sam spomenuo jedan bajas u smislu ono, zamene pitanja, ali bajas koji mi svi imamo je da smo svi više valuiramo rizike nego potencijalne benefite, tako da mislim da treba samo podvući da barem dve vakcine sada u fazi 3 koje su RNK bazirane imaju signale bezbednosti u dovoljnoj meri da je FDA odobrio ubrzano, kako bi to nazvao, hitno odobrenje ili kako već. Naravno sa daljim polu-postmarketičkim ili postmarketičkim analizama o bezbednosti. I mislim da bi možda trebali da se dotaknemo čisto barem podataka koji postoje do sada, ako ćemo u drugoj sesiji da pričamo o molekularnoj biologiji, samom dizajnu i procesu proizvodnje, možda se dotaknemo kliničkih parametara koje znamo do sada, a tiču se vakcina, pošto sam i pitanja koje sam ja dobio uticali alergijskih reakcija, reakcija na vakcine, bezbednosti koje sad imamo, davanje u trudnoći, davanje kod dece itd. Ono što je bitno pre nego što to počnemo, je da ljudi shvate da one vakcine o kojima se sada priča, svuda u svetu, pa i u Srbiji, to su vakcine koje su prošle bar dve faze, većina njih je prošla i treću fazu ispitivanja, i da postoji groblje vakcina koje nisu došle dotle, koje su različite velike farmaceutske kuće razvijale i koje su bile neuspešne. Tako da sama činjenica da su one proizvedene u ovoj količini i da su već date milionima ljudi, a sve vakcine na onom spisku koji je, ne znam ja koje ministarstvo dalo ljudima u Srbiji da biraju na sajtu e-uprava, tih pet vakcina je već dato milionima ljudi. Tako da se zna njihov, ako ništa drugo, bar profil neželjenih dejstava se zna. Ok, hoću onda se fokusiramo onda samo na tih pet, zato što su oni jedine koje su u ovom trenutku, barem da znamo, relevantne s obzirom da su te koje će se najverovatnije potraživati u najvećoj meri. Da. Ok. Mislim, zašto bismo pričali o Johnson & Johnsonu koji je upravo obje. Da, Johnson & Johnson, da. Sanofi, znači nekoliko velikih farmaceutskih kuća je ili zaostaje za proizvodnjom ili imaju neke vakcine koje ili imaju previše neželjenih dejstava ili, što je još češći slučaj, stvaraju se neutrališuća antitela koja poništavaju efekat te vakcine, tako da nisu ušli u masovnu proizvodnju i ne priča se o njihovom hitnom odobrenju i davanju ljudima. Okay.
Jel hoćeš onda ovo da strukturiraš tako da pričamo o generalnoj bezbednosti i signalima i generalnoj efikasnosti signalima ili hoćeš još jednu po jednu? Pa mislim da možemo da grupišemo, jer postoje dve vakcine koje su zasnovane na informacijne RNK, dve vakcine koje su zasnovane na virusnim vektorima i dve vakcine od kojih je jedna možda dostupna u Srbiji, valjda, koja je inaktivisana proteinska vakcina. Igrom slučaja, te prve dve vakcine koje su zasnovane na informacijne RNK su one sa najviše objavljenih podataka. Znači, to su prvo jedine dve odobrene u Americi. Da bi se nešto odobrilo u Americi, mora da prođe FDA kontrolu, a bilo što što prođe FDA kontrolu ima sva ta dokumenta javno dostupna, tako da čak i kad ne bi postojali objavljeni radovi, tih preko 100 strana dokumenata, dokumentacije iz svih faza ispitivanja su javno dostupna. Treća vakcina koja je na virusnom vektoru, koja je AstraZeneca povlaka Oxford vakcina, ona je odobrena u Britaniji, nije odobrena u Americi. Možemo kasnije da pričamo o tome zašto ne, a možemo i sledeće nedelje. Četvrta vakcina koja je Sputnik je takođe virusni vektor i peta koja je Sinopharm, kineska pod navodnicima vakcina, je inaktivisani protein. Evo, Srbije nude Sinopharm. Sinopharm ima farmaceutske kuće, ali Sinovac je sama vakcina. Pošto oni ono što sam video, znači, podrazumevaš Sinovac pod tim Sinopharmovom vakcinom, ako si navrlo. Bio sam pod utiskom da su Sinopharm i Sinovac dve različite vakcine, koje su obe inaktivisane proteinske, ali da Sinopharm ima bolju efikasnost, kako je to saopšteno u saopštenju za štampu, a da ima oko 80%, a Sinovac ima oko 50%. Upravo si, ne, upravo si. Sinopharm je naziv farmaceutske kuće, njihove nacionalne, ali isto vreme naziv radni za ovu vakcinu, dok je Sinovac isto inaktivisana, samo je drugi proizvod u pitanju. I manje efikasan, i nadam se proizvod koji neće doći u opticaj u Srbiji, ali i kada bi došao, ako je dovoljno jeftini, dovoljno se brzo može distribuirati, i kada bi ga došlo u dovoljnoj količini, to bi možda bila i najbolja opcija. No, e, ako bih mogao samo da razjasniš, ako bi mogao samo da razjasniš, čisto za možda potencijalno ljude koji nisu upoznati, šta je tačno FDA, koje je ekvivalentno telo toga u Srbiji, ili naš čime da povežu to? FDA je Food and Drug Agency, agencija za hranu i lekove američka, koja se bavi odobrenjem korišćenja lekova. Ona najviše ispituje bezbednost lekova, ne toliko efikasnost, ali u zavisnosti od toga kojem se polju radi, imaju i određeni prag efikasnosti koji lek mora da pređe da bi ga odobrili, ali akcent stavljaju na bezbednost. Znači, lek pre svega mora da bude bezbedan. Zahvaljujući američkom FDA-u, nikada u Americi nije ušao u upotrebu talidomid kao lek za hiperemezis gravidarum, kao lek za jutarnju mučninu kod trudnica, dok je masovno davan u Evropi, baš zato što nije bila potvrđena njegove bezbednosti i na kraju se ispostavilo da i nije bezbedan. Tako da oni, generalno FDA ima viši prag za odobrenje lekova na osnovu bezbednosti. Ove dve vakcine koje su odobrene u Americi, doduše, odobrene su po hitnom postupku, tako da nisu odobrene na osnovu svih potpunih podataka, ali takva je situacija. Mislim da je ekvivalent Srpska agencija za lekove ili Evropska EMA, Evropska agencija za Srpski je ALIMS, agencija za lekove i medicinske sredstva. Što mene samo zanima, i nemam podatke o tome, viš mogu se možda malo da potržim, je da li opšte agencija za lekove i medicinske sredstva pre objavljivanja ne upravi samo uradila analizu podataka dostupnih i sa druge strane sama stupila u kontakt sa farmaceutskim kućama i potražila direktno sve, mislim, detalje, ali nekako nemam utisak da se to desi. Da. Ne znam dovoljno o regulativi u Srbiji, mislim, ne znam ni o regulativi u Americi dovoljno, ali pretpostavljam da ako je neka vakcina ili neki lek odobren od strane Evropske agencije za lekove i da je fabrika iz koje se distribuiraju te lekovi po Evropi ista kao ona iz koje se distribuiraju u Srbiji, da bi to moglo da bude urađeno po kratkom postupku, jer bi oni imali pristup istim podacima.
Mislim da je glavna stvar tu je i ono što koči dosta je da mora da se potvrdi ne samo koliko je neki lek ili neka vakcina efikasna i bezbedna, već i da je proizvodni proces u redu. A ako, ne znam, postoji jedna fabrika iz koje se distribuira po Americi i Zapadnoj Evropi, a druga fabrika iz koje se distribuira po Istočnoj Evropi, ne može baš da se koristi odobrenje evropsko ili američko za odobrenje u Srbiji, jer mora da se proveri ispravnost tog proizvodnog procesa iz te fabrike iz koje se radi distribucija. Mm. Ok, hoćemo onda da krenemo sa grupama. Znači, spomenu si, možda okrenemo sa informacijom RNK, s obzirom da smo i mi lično iskusili jedan od tih. Pre toga, ako smijem nešto da kažem, ako postoji pitanje koju vakcinu primiti od onih pet koje su u opticaju u Srbiji, sada ili će biti uskoro, tačan odgovor na to pitanje je koja god vakcina je prva dostupna. Znači, za bilo koji od tih pet, stanje u Srbiji je sada takvo, volio bih da nije, ali jeste, da stvarno nema tu hoću neću, ova je na novijoj tehnologiji pa mi se manje sviđa jer su nepoznate neželjena dejstva, ili ova mora da se, ova je na adenovirusnom vektoru, ne znam da li ću razviti antitela na taj adenovirus, ili ova je stara tehnologija koja nije toliko efikasna, ne znam da li bi ja trebalo da primim tu vakcinu. Mislim, tu debatu mogu da imaju na Novom Zelandu, tu debatu ne bi trebalo da ima bilo ko u Srbiji. Ili debata, ovo je publikovano u medicinskom časopisu. Da, ovo je u NIDM-u publikovano, da. A ovo je bio press release od strane grupe naučnika, gde, ili, mislim, press release od strane Ujedinjenih Arapskih Emirata. Da, da. Znači, to bilo bi lepo da ljudi u Srbiji i ljudi u Americi imaju tu privilegiju da mogu o tome da razmišljaju, kao što mogu Novozelanđani i kao što mogu Kinezi, ali, nažalost, situacija je takva da ne mogu. I, mislim, to su prazne priče i traženje glupih izgovora za neprimanje vakcine. Kada vam gori kuća, opet ne razmišljate o tome da će vam voda uništiti parket. Mislim, to je tako. Nažalost, ali je tako. Ok, rekao sam taj deo koji sam hteo, sad možemo o grupama vakcina. Znači, prve su one zasnovane na informacijnoj RNK, koja je zapakovana u lipozomalne čestice i koja se daje ljudima u nadi da će njihove ćelije, uglavnom dendritske ćelije, proizvoditi taj protein koji je enkodiran u toj informacijnoj RNK i saviti ga, iseckati i prezentovati na optimalan način da izazove optimalni odgovor imunog sistema. Ok. Mislim što ćelije i sad pričamo možda detaljnije o tim mehanizmima, neću pričati dalje. Sljedeće nedelje. Da. I znači, to su Pfizer, povlaka BioNTech i Moderna vakcina. Obe su američke firme, jedna je američka, povlaka nemačka, druga je čisto američka. Obe su jedine vakcine koje su odobrene u Americi. Obojica smo primili Moderninu vakcinu, prvu dozu. Znamo ljudi koji su primili Pfizer prvu dozu i ovde i u Srbiji, i to je, čini mi se, vakcina sa kojom za sada, te dve vakcine su one za koje postoje najviše objavljenih podataka. Da, znači obe su, mislim, imale rezultate svoje faze 3 intervjuze publikovane u New England Journal of Medicine u decembru i obe su prošle kroz hitno odobrenje strane FDA takođe u decembru. I obe su pokazali signal vrlo visoke efikasnosti, gotovo ekvivalentno, u smislu 95% u poređenju sa placebom. I obe su pokazali signale adekvatne bezbednosti. Mislim da, generalno, pitanje koje sam ja dobio do sada i koje bi možda bilo dobro adresirati je ono što se tiče alergija. Naravno, sve su ovo studije koje su i dalje u toku, svi ovi pacijenti se i dalje prate, trenutno nisu zabeležene veća učestvost ozbiljnih autoimunih neželjenih dejstava, uključujući populaciju pacijenata sa autoimunim bolestima koji su bili uključeni u ove studije. Takođe, incidenca Guillain-Barrea sindroma autoimune neuropatije, nijedan slučaj nije zabeležen do sada. Pareza facialis jeste zabeležena u obe studije, ali je
incidenca toga jednaka incidenciji opšte populaciji, tako da FDA smatrao to to nije rezultat administriranja samih vakcina. Tako da s te strane to su signali bezbednosti. Trudnice nisu bile uključene u ovu studiju, tako da barem ono što CDC savjetuje da je, pogotovo ako su trudnice koje su istorne zdravstvene radnice, da je u pitanju, barem ovde se preporučuje individualna diskusija sa pacijentom, a obe ove vakcine su, znači mislim da je Pfizer indikovana za stariju 16 godina, to što je bila populacija koja je bila objavljena, a Moderna za stariju od 18. Tako da su obe ili adolescentske i adultne, ili isključivo adultne populacije, to je odrasli. Tako da nijedan od ovih nije za sada, nemamo rezultate o vakcinaciji dece. I mislim da je to slučaj sa decom i slučaj sa trudnicama je primer gde se taj rizik, benefit, odnos menja. Tako da, ako se dovoljno ljudi vakciniš, nema toliko trudnice na svetu, nažalost. Ili na sreću, zavisi sa koje ste strane te debate. Ali nema ih toliko, tako da, ako se dovoljno ljudi koji nisu trudni vakciniše i koji nisu deca, oni će štititi ostale, tako da, da nema potrebe uopšte imati tu debatu. Mislim da je jedna stvar koja se može spomenuti, a tiče se onaka distribucije samih vakcina, koja mislim da barem ovih baziranih na RNK donekle opravdano izaziva zabrinutost kod ljudi koji razmišljaju o tome da li te izaberu jednu od tih, s obzirom da se očigledno u Srbiji bira, je samo održavanje hladnog lanca, gde obi zahtevaju niske temperature od minus 80 stepeni. Glavni razlog tome je zato što informacijona RNK kao molekul je vrlo sklon degradaciji na sobnoj temperaturi, te samim tim i neophodno držati ga smrznog do samom trenutka administracije. A Moderni je tu malo fleksibilan zato što se može držati na minus 20 stepeni u određenom periodu, ali u samom procesu distribucije obe se distribuiraju na vrlo niskim temperaturama, te stoga zahtevaju vrlo rigorozan i vrlo odgovoran lanac za koji ljudi donekle sumnjaju da može biti ostvaren u Srbiji. Pa, slažem se i ne. Mislim, ako prvo vakcinišemo zdravstvene radnike, ako je negde moguće održati hladni lanac, moguće je održati u bolnicama. Tako da, jer tamo jednako postoje medicinska sredstva koja se moraju držati u dubokom zamrzivaču, tako da znamo da tamo postoje uslovi. Ne u domu zdravlja, ali u bolnici da. Tako da, sa te strane, ako prvo vakcinišemo zdravstvene radnike, a prve dostupne vakcine su nam one sa informacijom RNK, to je u redu. Kada kasnije pričamo o masovnoj imunizaciji i davanju vakcina po selima, ruralnim sredinama, onda da, onda je veći problem održati hladni lanac, ali čak i tada, uz dobro planiranje, ako znate tačno da u nekom selu ima 30 ljudi koje treba vakcinisati, i vi izvadite ujutru iz zamrzivača jednu ili dve boce, koliko je potrebno za vakcinaciju toj količine ljudi, mislim da je petoro po bočici, tako da šest izvadite, i sigurni ste da ćete svih šest iskoristiti tog dana, to je onda opet ok. Jer one mogu da stoje u frižideru, ne znam, par sati do upotrebe. Ne mogu se ponovo zamrznuti, što je problem, ali ako si siguran da možeš da upotrebiš sve te boce tog dana, to je onda ok. Da. I mislim, još jedna stvar, a koja se tiče donekle samog proizvoda, barem on je baziran na informacijona RNK, s obzirom da nosač informacijona RNK je baziran na polietilen glikolu, molekulu koju se takođe koristi u drugim medicinskim sredstvima koje se između ostalog administriraju intramuskularno intravenski. Barem trenutno u studije nisu uključeni ljudi koji su imali alergijske reakcije na ove komponente, tako da je vakcinacija, ovaj vakcina kontraindikovana kod ljudi koji imaju alergiju na ove komponente, što mislim da je verovatno vrlo mali broj ljudi u Srbiji, a i mislim da ti ljudi koji su imali tu vrstu reakcije znaju, s obzirom da su pitanje vrlo specifične vrste lekova, ali jeste jedan od vrlo konkretnih vodiča. I druga stvar, naravno, ako se javi bilo kakva anafilaksa posle prve doze vakcine, u smislu bilo kakva ozbiljnija alergijska reakcija, to je isto direktna kontraindikacija, apsolutna kontraindikacija za administraciju druge doze vakcine.
Da, ali to opet važi za bilo koju vakcinu, ne samo za RNK vakcine. Znači, sve vakcine imaju dodatne sastojke na koje neko može biti alergičan i ako imate reakciju posle prve doze, naravno ne treba uzimati drugu dozu. Ako imate alergijsku reakciju, anafilaktičku reakciju, standardne reakcije postoje, naročito mislim možemo da pričamo nas dvojice o tome šta smo mi imali, ali mali bol na mesto injekcije da i umor i niska, odnosno blago povišena temperatura sledeća dva dana. To je generalno to. Da, i nemaju svi ljudi to, znači trećina do polovine ljudi može iskusiti bilo kojih tih simptoma i ono što znamo je da uglavnom je druga doza ta koja ima veću verovatnoć da izazove te vrste reakcije, znači ne alergijskih, nego očekivanih u vidu reakcija imunog sistema, temperatura, bolovi u zglobovima, glavobolja, trešenje i tako dalje. I ono što znamo, ja znam na ličnom primjeru, vakcina vas neće zaštititi sledećeg dana, ni dva dana, ni tri dana nakon dobijanja, dve nedelje nakon druge doze, tad se dobija pun imunitet. Znači, malo nakon druge doze je već ok imunitet, ali dve nedelje nakon druge doze, to je to. Mada neki od nas koji jesu bili, dobili vakcinu i bili izloženi u nekom trenutku, znači posle prve doze, nisu imali nikakve simptome, imali su dva puta negativni test. Tako da, mislim, hoću kažem, postoji signal efikasnosti posle prve doze, tako da... Da, mislim, koliko znamo, možda i prva doza smanjuje simptome, možda bih ja bio u nekoj alternativnoj stvarnosti gde nisam primio tu prvu dozu tri dana pre nego što sam dobio COVID, možda bih sad bio na intenzivnoj nezi, ne znam. Da. Ok, to je informacija RNK. Druge dve vakcine, to su ruska Sputnik, ili Sputnik 5 vakcina i AstraZenekina i Oxfordska vakcina, one su zasnovane na virusnim vektorima. Ispravit ćeš me ako grešim, ali mislim da je Sputnik adenovirusni vektor, a da je Oxfordska majmunski neki virus. Ne znam i isto je, isto jeste šimpanza, ali je isto adenovirusni vektor u pitanju. Ali oba su replication incompetent, to jest nesposobni za replikaciju u... Ali je ruski humani adenovirus, a ovo je majmunski adenovirus. Da. Okay. Da. Znači, ovo su adenovirusni vektori. Adenovirusi su, opet ispravit ćeš me ako grešim, DNK virusi? Morat ću da proverim. DNK virusi? Nisam virusolog, step 1 je bio dosta dugo. Stručnjak kaže da jesu, da. Tako da je ovo informacija na RNK, ovo je puna DNK. Sorry, ja glupam gluposti. Ja bih trebalo da znam da su adenovirusni DNK virusi, s obzirom da adeno-associated virus ima DNK u sebi koju ja pokušam da ugradim u njihov genom. Tako da da. Adenovirusi su DNK virusi. Ok. Drago mi je da smo to utvrdili. U pitanju je malo starija tehnologija, ali princip je ne potpuno isti, ali sličan. Opet, hoćeš da napraviš imunu reakciju na neki protein, ali nećeš da daješ protein, nego daješ informacije da tvoje telo samo napravi taj protein. I ovde daješ DNK koje će se prepisati u RNK, koje će se pretvoriti ili koje će se iščitati u proteinski proizvod koji će onda ćelije optimalno da iseku i prezentuju imunom sistemu tako da se stvori optimalni imuni odgovor. Ni za jednu ni za drugu ne postoje objavljene studije treće faze. Za AstraZenekinu vakcinu ona je odobrena u Velikoj Britaniji. Nije odobrena u Americi zato što su postojali i u Indiji, okay. Ali FDA nije se složila sa tim odobrenjem jer su postojali ozbiljni propusti u trećoj fazi po pitanju toga koju su dozu primili koji ispitanici i kako protumačiti efikasnost te vakcine i bilo je dovoljno pitanja američkom FDA-u s pravom ili ne da su tražili ponovnu studiju treće faze koja se sada vodi opet, dok se u Velikoj Britaniji uveliko daje i to je njihova glavna vakcina. Problem nije toliko bezbednost, mada jeste bila pauzirana studija par nedelja u Americi zbog, čini mi se, jednog pacijenta koji je dobio belovu paralizu ili tako nešto. Dakle, nije problem bezbednosti, već je problem to što zbog problema sa doziranjem ne može se
napraviti ispravan zaključak po pitanju efikasnosti vakcine, tako da idu brojke od 60 do 80% efikasnosti. Da, i mislim, blaga digresija koja možda samo možda zalazi previše u nepotrebne detalje u domenu namene cijelo ove diskusije za čistu edukaciju, ali ono što ja se zanimljivo bilo je da, bare meni, što stvarno zvuči čudno, je da su slučajno, po znacima navoda, mislim, to je ono što znamo, da su ljudi dobijali nižu dozu, koji nije trebalo dobiti nižu dozu vakcine, i paradoksalno su oni imali dokumentovanu veću efikasnost, za razliku od ljudi koji su dobili punu dozu vakcine. Tako da samo to po sebi izaziva, da, određenu dozu sumnje u smislu same organizacije čitave studije, što je verovatno bilo dovoljno FDA-u da ne dovede to, da ne dovede do ubrzanog odobrenja, barim za sada. Da. Naročito zato što čini mi se da AstraZeneca nije bila deo operacije Warp Speed, tako da Amerikanci nisu imali unapred kupljene doze te vakcine. A možda jesu, možemo da proverim. I mislim, ako hoćeš samo da se dotakneš jedne stvari koje mislim da jeste bitna, zato što se tiče opet bojazni koje sam čuo sa više strana, tiče se samog dizajna vakcina, o kojem ćemo pričati više detalja, ali o tome da su informacijalna RNA vakcine genska terapija koja potencijalno može da izazove izmjene na genomu domaćina, ali u isto vrijeme dosta ljudi ima duboko poverenje u Sputnik vakcinu. Iz ovog što smo sada rekli, koje ima više potencijala, koje ima više potencijala, s obzirom da se ubaca DNK, koje ti unosiš, koji DNK je mnogo stabilniji od informacijalne RNA u samoj ćeliji. DNK je neophodna mašinerija nukleusa, to je samog jedra ćelije, da eksprimira proteine koji su neophodni tome. Tako da samo želim da podvučem jednu paralelu, gde ako je to glavna bojazan kod ljudi koji razmišljaju da li treba izabrati Modernu ili Pfizerovu vakcinu, onda definitivno bi trebalo to da uključi Sputnikovu vakcinu, koja potencijalno možda ima i veće ramifikacije. Ne kažem da ona ne postoje, mislim da su vrlo malo verovatne, s obzirom na osnovu onoga što sada znamo. Naravno, mislim, možemo uđemo u neku ezoteričnu debatu o endogenim retrovirusima koji potencijalno reverzna transkriptazu, koja može u tom trenutku se nađe da ti izazove integraciju potencijalno te RNK, ali opet ti kad dobiješ virus i virusnu infekciju, niko ti ne garantuje da se to neće desiti sa samim virusom, ovo je samo jedan del genoma virusa. Ne želim da ulazimo, to samo pravi malu digresiju, ali hoću da kažem da ako neko ima bojazan da primi Pfizer ili Modernu iz razloga potencijalnih poznacima navoda efekta na genom domaćina, Sputnik vakcina bi trebalo definitivno da uđe u to debatu. To je tačno. Mislim da smo i ti i ja opasni dovoljno, jer znamo dovoljno molekularne biologije da možemo da iskatastrofiziramo scenarije zašto bi bilo koja vakcina bila jako opasna, i možemo da pričamo o tome, ok, ovo je adenovirus koji će se možda integrisati u genom i ne znamo koje je mesto integracije i da li će se integrisati pored nekog proto-onkogena i napraviti onkogen i napraviti vam leukemiju ili rak ili... Mislim, jedno su debate uz pivo ispred drugstora i šta sve može loše da se desi, a drugo su podaci iz studija prve, druge i treće faze kod vakcina koje su već date milionima ljudi i podaci o bezbednosti koji iz toga slede. A jedna sasvim treća stvar je da i taj minimalni teorijski rizik je ništa nasuprot veoma stvarnom i mnogo većem riziku od kolapsa zdravstvenog sistema i ekonomije kao posljedica pandemije COVID-19. Što prvu stvar se ljudi u Srbiji već doživljavaju, a drugu stvar će vrlo verovatno doživjeti u narednih godinu do dve dana. To jest ove godine ili sljedeće. Nažalost, da. Ali spomenuli smo, dakle, vakcine koje su bazirane na tehnologiji informacijalne RNA, bazirane na adenovirusnim nosačima, to jest vektorima. Znači, posljednje inaktivisana vakcina, barem ljudima dostupna kroz EU upravu, od strane Sinopharma, a u pitanju je, dakle, inaktivisani virus koji se hemijski inaktiviše i toj vakcini se dodaju adjuvanci radi povećavanja imunogenosti ove vakcine. Adjuvanci koji uključuju aluminijum, koji je pošast antivaksera, čini mi se.
jer su sada opovrgnute studije o vezi između vakcina i autizma spominjali aluminijum kao neki od uzročnika i čak su korišćene i dalje se koriste terapije helacije teških metala kao lečenje autizma. Nažalost, jer bi bili smrtnih slučajeva koji su posledica tih terapija. Uglavnom, da, to je ta peta vakcina, jedina od ovih pet koje sadrži aluminijum kao adjuvans, jer je najklasičnija vakcina. I ako neko priča o tome, o, ja hoću da budem bezbedan da primim proteinsku vakcinu, jer je to poznata tehnologija, pa Sinopharm, kineska vakcina, je ta koja koristi tu staru tehnologiju. Izgleda da je ona i najdostupnija Srbiji, ako je verovati velikoj isporuci koja je danas obavljena, mada mi sada nije jasno koliko je tačno ta isporuka i koliko je plaćena. No dobro. I ona kao i ove dve adenoviruse nema publikovane rezultate treće faze, ali je odobrena u više zemalja za korišćenje, uključujući Kinu, i data je više od 1.000.000 doza je do sada dato, i tome ima sada već više od 6 meseci, tako da postoje podaci o bezbednosti, da li će Srpska agencija za lekove i medicinska sredstva imati uvid u te podatke i shodno njima dati odgovarajuću odluku, to je na agenciji. I mislim da je ovo sasvim dovoljno za ovu diskusiju, s obzirom da očekujemo i drugu diskusiju, i da samo želim da podvučemo ono što si ranije spomenuo, koju vakcinu izabrati, onu koja je najdostupnija u tom trenutku, to jest onu koju možete dobiti što ranije. A ono što mislim o anketama koje se šalju na e-upravu, već sam napisao na blogu, mislim da je to veliko gubljenje vremena, zamena teza, i stvarno bih se zapitao koji su motivi ljudi koji su poslali tu anketu ljudima, jer je, mislim, više zbunila ljude nego što je uradila bilo što drugo. Ono što sam hoću kažem da je slanje te ankete bez komunikacije sa stanovništvom o samoj efikasnosti i ostavljanju na medijima i pojedincima u gostovanju u različitim emisijama da iskomuniciraju informaciju o tome je definitivno nedovoljno, i u praksi to znači, a barem za onoga što sam video, da se ljudi na WhatsApp grupama i Viber grupama raspituju koja je najbolja i koja je dobra, i naravno da su ti izbori informacije mnogo sumnjivi, zato što se prenose preko nekog ko zna nekog ko zna nekog ko ima uvid u itd. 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 Tako da je to delimično i motivacija za ovu epizodu, barem za 5 ljudi koji slušao. Da, za prvi deo epizode, drugi deo sledeće nedelje pričat ćemo više o molekularnoj biologiji, pretpostavljam, i o informacionoj RNK i zašto ona nije nešto čega se treba bojati.